Za dan primjer je u ponedeljak službe opšte medicine dečije zaštite i zaštite radnika radit će od 7 do 20 časova u objektu Jovan Jovanović Zmaj. Kućno lečenje i nega radit će u dve smene od 7 do 13.30 i od 13.30 do 20 časova. Terenski tehničari od 7 do 19. Patronaža će raditi redovno, a službe za specijalističke preglede, laboratorije, stomatološku zaštitu i call centar neće raditi. Gradski prevoz će saobraćati po redu vožnje za praznike po nedeljnom redu vožnje, vanredne linije na relacijama Železnička stanica Petrova Radin centar grada i Železnička stanica Novi Sad ranžirana Železnička stanica saobraćaće po redu vožnje za vikend. Prodajna mesta biće zatvorena osim kioska kod Futoške pijace koji će raditi od 6 do 20 časova. Tokom praznika parking se neće naplaćivati, sistem NS Bike će raditi bez prekida, ali će novi korisnici moći da se registruju nakon praznika. Redovno bez prekida radit će javno komunalno preduzeće Lisje. Gradske pijace radit će skraćeno od 6 do 14 časova, a sportski i poslovni centar Vojvodina biće otvoren po redovnom rasporedu. Građanima će biti dostupni bazeni, ledena dvorana kao i trgovački prostor.